O iskušenjima. O iskušenju. Sveti Kiril Jerusalimski. I ne uvedi nas u iskušenje, Gospode. Da li nas Gospod ovim uči da se molimo da uopšte ne budemo kušani? Ne. Jer rečeno je: svaku radost imajte, braćo moja, kada bivate kušani. Pasti u iskušenje može da znači i utopiti se u iskušenju, jer je iskušenje slično nekoj reci preko koje je teško preći. Zato neki, ne utopivši se u reci iskušenja, preplivaju istu kao iskusni plivači, ne predajući joj se. A drugi nisu takvi, već ulaze u reku iskušenja i utope se. Kao na primjer Juda, koji je upao u iskušenje srebroljublja i nije preplivao pučinu toga iskušenja, već se udavio i telesno i duhovno. Petar je pak upao u iskušenja odricanja od Hrista, ali upavši u njega nije se udavio u njemu, već je hrabro preplivao pučinu i izbavio se od iskušenja. Evo kako drugi čovek, psalmopevac David, koji je došao do savršenstva svetih, blagodari za izbavljenje od iskušenja. Ti si nas okušao, Bože, pretopio si nas kao srebro što se pretapa. Uveo si nas u mrežu, metnuo si breme na leđa naša. Dao si nas u jaram čoveku, uđo smo u oganj i vodu, ali si nas izveo u odmor. Vidiš li sa kakvom smelošću govore oni koji su pobedili iskušenja i koji nisu posustali? Rečeno je: izveo si nas u odmor. Ući u duševni mir, odmor, znači izbaviti se od iskušenja.